Ćao ljudi, ja sam Emilija, dobrodošli na moj kanal. Danas za vas imam novi video, priča je o seriji Ubice mog oca. Prvo što moram da vam kažem jeste da su se moja dva videa napokon vratila na kanal. Oni koji me prate malo duže znaju da sam ja pre jedno 7-8 mjeseci snimio video, review, moje viđenje serije Ubice mog oca i međutim oni su me blokirali posle nekih možda mjesec dana, ne znam ni ja. Onda sam ja ponovo ubacio video, ponovo su ga blokirali i sad su, eto, ja sam se naravno žalio i tamo sve što treba već odradio i sad su oni odlučili da mi to vrate. Mislim, sad nemam nikakvu korist od toga, ali nema veze, bitno da se vrati u video zato što se vama svidio, dosta je bio gledan, tako da mi je drago što je tu. Samo se nadam da neće sad isto uraditi i da neće me blokirati kad budem snimao review druge sezone, ali dobro. Danas pričamo o tome šta možemo da očekujemo u drugoj sezoni. Ja sam eto odlučio da snimim sa vama, pošto sam snimao sličan video za Will i Grace, tako da sam ja sada ovdje izvukao ispred sebe nekoliko novinskih članka, dakle da odmah se ogradim. Ovo sve što pričam izvlačim iz novina, sa portala, tako da ne znam koliko je šta sigurno tačno i potvrđeno, ali eto malo ćemo da pričamo o tome. Ja ispred sebe imam sad laptop, tako da ću otvorio sam nekoliko stranica da vidim šta se piše. Izvinite što ću malo da gledam dole, ali moram tako. Evo nešto najnovije koliko vidim ovo je od pre par dana. Neka priča da će Vuka Kostića, odnosno inspektora Koljevića, raniti crnogorska mafija. Nije poznato zašto, kako, šta, ali je neko od likova nalogodavac. Tako da, dobro, eto, ranit će ga mafija, nisam ni očekivao nešto manje. Znate da se posljednja sezona završila, odnosno prva sezona završila tako što je ranjena Jelena, tako što je, koju igra Nina Janković, tako što je Natalija, koju igra Nataša Ninković, završila u zatvoru. Međutim, sad je neka ta priča kao da ona da li ubica, nije ubica, šta god. Znam da se u drugoj sezoni istražuje ubistvo pevača i nešto, mislim, malo je sve konfuzno, iskreno da vam kažem. Onda sledeće šta sam našao jeste najjezivija scena iz nastavka. Ovo mi je bilo prilično smiješno. Naime, u tekstu piše da jedan od likova, kog će tumačiti Andrej Milošević, bit će nešto napadnut od nekih mafijaša, očigledno su mafijaši veliki u ovoj drugoj sezoni, i bit će silovan od strane njih, ne znam, dosta mi to da kažem sad ovako u video, nema veze. Piše ovako, napad će ga, maltretirat će ga, tući će ga i na kraju silovati. Nakon toga on će se boriti sa depresijom, ne želeći nikom da otkrije kakvu torturu je preživeo. Kad su pitali Andriju Miloševića da li je to tačno, on je rekao da je čuo za takvu neku scenu, ali da još uvijek ne zna ništa konkretno. Tako da ponovo kažem, sve ovo je iz novina i ne znamo šta će biti. Sad se vratim na onu priču o ubici, ko je ubica, da li je Natalija ili nije. Prvo što sam saznao jeste da oni planiraju već treću sezonu i da će tek u toj trećoj sezoni se saznati da li je Natalija zaista ubica ili nije. Scenarista Predrag Antonijević je otkrio te neke detalje da će se u polovina druge i treća sezona baviti time da li je Nataša Ninković, odnosno Natalija ubica, i da u trećoj sezoni planiraju da dovede neka strana imena. Mislim, malo mi je to kao okej, strane imena, ne vidim razlog zašto. I ono što je generalno problem kod naših serija je to što ne može da se proda serija ako nemaš zvučne imena. To je problem veliki kod nas, što je debilno, jako debilno, jer mislim da ima mnogo mladih talentovnih glumaca, ili ne mladih, čak i starijih, ali koji nisu dovoljno na televiziji ili na filmovima, nego su u pozorištu, ako bi mogli da odrade sjajne uloge, tako da zašto bismo dovoljili neke strance da igraju ako imamo savršeno dobre glumce kod nas, jel? Tako da, eto, to je nešto što je još novo, da novo je da će Tika Arsić biti da je Tika Arsić jedno od novih imena, on će igrati fudbalskog menadžera. Da, evo sad vidimo ovde nova imena, Anica Dobra, što meni jako drago, ja nju obožavam, Sergej Trifunović, Branislav Tomašević. Sad ćemo početiti deo koji je izjava scenarista Antonijevića. Radnja priče biće fokusirana na rešavanju ubistva pevača Moneta koje se događalo u kafiću na kraju prve sezone, a gde su upucani i Jelena i Žika, javno tumači Nina Janković, Žiku u X-Fehmiju.
Nastavljamo da pratimo zbivanja i oko Citylanda, to ono, znate što je već bilo, kako sam to lijepo objasnio. Stvari sada kreću zanimljivim tokom, da li je Natalija stvarno ubica ili ne, vidjet ćemo. Nešto kao nije sigurno gdje će se emitovati serijama, da mislim da će to na kraju biti na RTS-u, ali dobro, bože moj. Da, evo nešto što me jako obradovalo, to je jedan isto novi lik, nova glumica, mislim nije nova, ona igra, ali je nova u seriji. To je Natalija Vlahović-Čuljković. Nju znate kao Ginu, drugaricu srećnih ljudi. Prelepa jedna žena koja mislim da je super glumica, samo eto nije toliko radila. Bila je po nekim serijima, ali ja nešto nisam primetio toliko. Ali mi je drago što sad dolazi u Ubica mog oca. I ona će u seriji igrati majku forenzičarke Jelena, odnosno Nine Janković. Poslednje što sam vidio isto vezano za novog lika, to je da će igrati Jovana Balašević. Nemam neki komentar posebno na to, iskren da budem. Mislim, ono što je meni ona prelepa, mislim, neću da komentarišem. Da, zaboravio sam za Elisartu Rašnu i znam da će imati manje nešto uloga, ne verujem da je to zbog toga što se udala, nego jednostavno takav je scenario. Nema tu puno informacija i ono što ima nije sigurno da je tačno. Ja sam malo sad vama navrat nanos, ali tako sam išao po ovim novinarskim člancima čitao. Ko zna šta će biti, mislim pričao sam sve i svašta i pre prve sezone pa je to potpuno drugačije, nešto je bilo tačno što se pisalo, nešto nije, tako da verujem da će i sada biti drugačije. Ja se radujem da vidim seriju, tako da, ne znam, vidjet ćemo šta će biti, ja ću vam svakako snimiti review druge sezone. To je bilo to, ako vam sad video svidio, mada mislim da nije, obzirom da sam malo navrat na nas radio, izvinite zbog toga, ali ako je slučaj da vam se svidio, onda kliknite na like dugmence i preplatite se na moj kanal. I ako želite nešto malo da snimam, pišite mi dole u komentarima. Hvala, ćao!